su bile telefonske sednice 24.11. gde se razmatralo rešenje o razrešenju člana Komisije za građevinarstvo i komunalnu stambenu delatnost i 28.11. gde se rešenje o poništaju rešenja Odeljenja za urbanizam stambenu komunalnu delatnost kojim se zabranjuje staviti javno delo iz prirode očuvanja. Nacrt obogaćavam za 2015. godinu, pripremljen je u otežanim uslovima i dosta je kažnjeno sa uputstvom, dok fiskalnu strategiju još uvek nemamo, a rok je bio 5. jul 2014. Odredila je za sve lokalne samouprave 15 uniformnih programa i toga se svi moramo, znači sve lokalne samouprave u Srbiji, da se držimo, to su lokalni razvoj i prostorno planiranje, zatim druge komunalna delatnost, lokalni ekonomski razvoj, razvoj turizma, razvoj poljoprivrede, zaštita životne sredine, putna infrastruktura, predškolsko vaspitanje, osnovno obrazovanje, srednje obrazovanje, socijalna i dečija zaštita, primarna zdravstvena zaštita, razvoj kulture, razvoj sporta i omladine i kao 15. program aktivnosti i projekti. Svaki od tih programa vezan je za sektor, od ona 24 sektora. Što se tiče uputstva Ministarstva financije, ono je dato tačno koja vrsta rashoda do kog nivoa može biti planirana. Stručna služba je procenila prihode budžeta. To je ta delatnost javnog osvetljenja, a ovom odlukom poveravamo te poslove shodno zakonu o komunalnim delatnostima gde praktično ovo treba da ide na skupštinu, to je skupština jedinica lokalne samouprave poverava te poslove. Javnog osvetljenja na teritoriju opštine Bar. Konstatujem da je odluka usvojena. Idemo na sledeću tačku dnevnog reda, razmatranje odluke iz imovinsko-pravne oblasti. Izvestilac naš načelnik opštinske uprave. U materijalu imate rešenje gde se zemljište u javnoj svojini opštine Pirotu počinje na Mačulje, da stavimo nove kotlove na pelet i na sečku, da se time ostvaruju na godišnjem, pa i na ovom dugoročnom nivou ogromne uštede, da se obezbeđuje ekološko gorivo praktično iz obnovljivih izvora energije. Što je stanje cisterni, odnosno rezervoara, gde se sad odlaže gorivo u veoma loše.